Dobrodošli u emisiju Srbija realno, emisiju koja se bavi zaista realnom slikom Srbije. Danas ću vam postaviti jedno pitanje. Na šta ste ponosni u današnje vreme? Da li na svoju porodicu, svoju zemlju, prijatelje ili možda posao? Mislim da će retko ko odgovoriti o poslednji posao, jer oni privilegovani koji ga imaju u stvari jedva sastavljaju kraj sa krajem kada dobiju platu i ako dobiju platu, a većina njih nema uopšte posao u Srbiji. Poražavajuće, ali je tako. Danas o ovoj temi razgovaramo sa Nemanjom Petrovićem, predsjednikom Omladine Demokratske stranke Srbije. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. I sa Aleksandrom Jovičićem, to je predsjednik Omladine Srpske napredne stranke. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. A to su i studenti, nadam se, budući zaposleni, a ne nezaposleni, iako je ova tema danas nezaposlenost. Na početku ćemo vidjeti anketu. Šta naši građani misle o ovome? Zašto je veliki, veliki broj nezaposlenih u Srbiji? Šta ima da mislim, vidite, da niko ne radi, nigde nema u svetu da je neko prodao radno mesto i da je posao sto bez leba kad je uzovano otpremninu, to samo ima u Srbiji. Ja uvek kažem da su najsrećenija deca u ovoj zemlji dok idu u školu. Mislim da se država mnogo ne brine o mladim ljudima. Znači, bez obzira koje struke treba bi čovjek da radi, da stvara sebi, zato se kasno i žene, zato se deca kasno rađaju, zato sve u principu kasni. Jer mi iz starije te perspektive drugačije, siromašnije smo živjeli ili smo vodili računa o tom. Ja imam dete koje ima 28 godina, skoro nezaposleno je. Šta mislim, pa da treba da rade? Nije da oni neće, nego... Pa šta da mislim, baš je lepo. Ne treba nikod ni da radi. Je li tako? Važno je da naši političari su dobri, da imaju sve, a za nas manje više, mi smo na ulici. Mislim da je strašno i da se mučimo, eto. A da nemamo izlazi, da ne možemo nigde. Koliko dugo već ne radi? Dugo, već godinu i po dan. I samohrani sam roditelj. Evo, upravo smo pogledali anketu, kaže žena, ja mislim da nemamo izlaz. Samohrana majka, nemam posao već, ja mislim, godinu dana. Gospodin se našalio, kaže šta će nam posao, pa svi ćemo na ulicu. Koje je vaše mišljenje? Evo, mislim, svi smo svedoci činjenice da živimo u veoma teškom vremenu. Ovde smo kao predstavnici mladih, kao predstavnici omladinskih organizacija i sigurno smo sami svjesni da pre svega i omladina je ta koja ne vidi perspektivu, nažalost, omladina koja bi trebala da širi neki entuzijazam u ovom trenutku ne vidi nikakvu perspektivu i siguran sam da je sve to uzrok ove aktuelne vlade koja 3 godine ono što nam daje jesu samo lažna obećanja, a ništa konkretno nisu uradili da poprave položaj mladih ljudi i upravo do ove situacije, do ovakvih odgovora koje smo videli upravo u vašoj anketi dovela je politika praznih obećanja aktuelne vlade. Evo kaže, gospođa, imam dete 28 godina i još je nezaposlena. Ipak 28 godina, zar ne bi trebao osoba, mlada osoba koja ima 28 godina u Srbiji da ima posao i da može samo da stvara svoju porodicu? Mislim da kada govorimo o tome na koga trebamo biti ponosni u ovoj našoj zemlji u Srbiji, u glavnom gradu u Beogradu, trebamo biti svako ponosni na naše građane, na sebe same, što možemo da izdržimo sve ovo što nam radi. Što preživljavamo ovo što nam priređuje ovaj režim. Kada govorimo o mladima i o tome kakav je njihov položaj u ovoj zemlji i kada vidimo da se njima ne mogu obezbediti uslovi da rade, da zarađuju, da privređuju, da mogu da se ostvare u, da kažemo, svojoj karijeri nakon završenih škola, fakulteta, možemo samo da dođemo do zaključka da vlast samo brine o svojim interesima i da samo žele da napune svoje džepove. Kada vidimo Srbiju celu, imamo 300.000 nezaposlenih mladih ljudi. To su ljudi koji imaju najviše energije, najviše snage. Ja imam podatak, kaže, 202.000 mladih, starosne dobe do 30 godina, među njima čak 20.000 ima fakultetsku diplomu. Sve vam je rečeno tim, ali kad pogledamo i grad Beograd, na primjer, koji je mehanizam, koji je motor razvoja cijele Srbije, kad pogledamo koliki je tu procenat također nezaposlenosti kod mladih, da ima najviše potencijala, možemo da dođemo do činjenice da i ne može biti bolje kada imamo najzaduženiji grad u Evropi. To je prestonica koja je najzaduženija u Evropi. Najnoviji podatak danas govori da Beograd duguje 802 miliona evra,
I ja sad kao mlad čovek i svi ovi ljudi koji su ovde u studiju treba da kažu da mi smo srećni što nam je neko rekao da dugujete 802 miliona evra, ali pazite, vi to možete da vratite do 2038. godine. Ja mislim da 2038. godine neću više biti mlad, ali nažalost mislim da i moje dete više neće biti mlado, nego će prerasti u neko, da kažemo, starije doba. Kad sve te informacije čujemo i kad sve to pogledamo, zaista vidimo da nemamo perspektive u ovoj zemlji. Mogu sad jedno lično pitanje da vam postavim. Koliko imate godina i kada ste počeli da radite? Ja imam 27 godina, diplomirani inženjer sam poljoprivrede, zagro, ekonomiju, inače upravo čekam rezultate konkursa za doktorske studije i još uvek volontiram u trenutno Privrednoj komori Beograda sa kojom sam i kroz svoje angažman u studentskom organizovanju kao predsednik studentskog parlamenta Univerziteta u Beogradu uspeo da uspostavim neki kontakt i onda kada se ukazala prilika uspeo sam da nađem šansu kao volonter još uvek da se afirmišem. A tražili ste posao? Naravno. Vi? Imam 24 godine, ekonomista sam po struci. Što se tiče mog radnog iskustva, imao sam prilike ne da radim, da kažemo, za platu, nego da pokušam da naučim neku praksu u jednoj stranoj kompaniji. Ne bih se želeo da kažem ima te kompanije. U stvari, daži si iskustvo. Naravno, iskustvo da steknem, da vidim kako zaista to izgleda naučiti neki posao. Međutim, ta kompanija je, nažalost, morala da ode iz ove zemlje, kao i većina drugih, zato što sve to što nam obećavaju da će biti mnogo investicije i da je ovo najbolje područje gde može da se razvije neki posao, da se zaposle ljudi, je zapravo laž. Tako da, od tog mog iskustva je ostalo samo da ću biti na birovu. A da li se nadate skorašnjim poslom? Zaposlenjem? Svakako, mislim, svako mora da veruje u sebe, svako mora da veruje i u ono što radi, ali naravno ništa nije moguće u državi koja ne misli na mlade, ništa nije moguće kada mlad čovek ne vidi perspektivu i upravo zbog toga nama ostaje samo da se nadamo. I ovde u našoj zemlji, ako se slažete, i stariji ljudi, ajde kažemo stariji, srednja generacija ostaje bez posla. Svakako, vi što ste dali podatak... Ne mogu se zaposle, mladi završe fakultete, ne mogu da se zaposle, baš je došlo do te situacije da više nisu samo mladi, to su i stariji koji su ugroženi. Nekad su stariji završavali posla i išli u penzije i za njih smo bili, tako da kažemo, bili su sigurni. Sada više niko nije siguran. Pa nisu samo mladi sa fakultetskom diplomom na birovu i bez posla. Sigurno, broj, trenutno realna stopa nezaposlenosti u Srbiji je preko 25%. Preko 700.000 ljudi je nezaposleno. Svakako, jedan veliki broj je njih sa fakultetskom diplomom. Ali nije to problem da li je neko na birovu sa fakultetskom diplomom ili sa srednjim stručnom spremom. Problem je nepostojanje strategije države, nepostojanje ideje kako da se reši taj problem i ono što je najgore, nepostojanje parlamentarizma u ovoj državi koja bi trebalo da bude parlamentarna i da da priliku i opozicionim liderima, opozicionim strankama da kažu, da daju svoje predloge. Čemu služi po vama Nacionalna služba za zapošljavanje? Stalno govorite biro, biro, čekajte biro. Šta vas asocira? Mene asocira neku bazu podataka svih nas koji nemamo posao u ovoj zemlji i da kao da bojim se da u jednom trenutku više neće imati da na hard disku stave sve one nove koji će ostati bez posla. Da se vratimo ono što je rekao i kolega, toga se ja i plašim. Ako mi mladi koji imamo najviše energije, znači, zaista koji možemo da spavamo 4 sata i da radimo za ovu zemlju, ne možemo da nađemo posao, što će da kažu, na primjer, naši očevi ili majke koji su ostali bez posla, ostali mi je nekoliko godina ili možda čak i meseci do penzije i ne mogu da izguraju. Kako mi njima da se odužimo? Ako vas je neko izveo na put, ako vam je neko dao šansu da postojite, da radite, da možete da stvarate i da budete ponosni na sebe i na svoju porodicu, tim ljudima se treba nekako odužiti, a mi na koji način se od njima odužavamo? Tako što živimo sa njima u istom stanu do 35-40 godina, nekada čak mora da se desi ono neizbežno da bi imali, da kažemo, samostalnost. Mislim da je to pogrešan pravac, ali ovo što smo rekli za strategiju, mnogo strategija je možda i u ovoj zemlji izgovoreno, ali nijedna nije zaista sprovedena. Pre svega mislim da je velika nebriga ove države i funkcionera danas demokratske stranke, pre svega i te cele koalicije prema nama, mladima i starijima, sasvim je nebitno. I bojim se samo da će negde za par meseci opet da dođu oni koji će reći da otvaramo 200.000 radnih mesta, otpustili su 200.000
a da pritom nisu nikog ni zaposlili, da imamo nove investicije, a da je ova kompanija u kojoj sam ja pokušao da nađem sreću, a i mnoge druge su otišle iz Srbije, da imamo, želimo savremeno obrazovanje, a da se danas dešava da nam dolaze informacije da u, da kažemo, knjige za osnovnu školu stavljaju porno sajtove i da uče da su žene ovakve ili onakve, ili da nam govore da ćemo se vratiti u 90. godine, a da onda sede sa Ivicom Dačićem, da se tamo svađaju i prepucavaju ko zna šta sve radi, da niko ne želi da kaže preuzimam odgovornost za to i izaći iz vlade. E, to su obećanja. I ono što se sećam 2008. godine, tada sam imao nešto manje godina, ali dobro me služilo pamćenje, kada je Boris Tadić rekao da posao ne može da čeka. Ja zaista smatram da posao ne može da čeka da, da više ova korupcijska vlast ode sa političke pozornice, da naravno svako dobije ono što zaslužuje. Ne možemo da čekamo posao i ne treba da čeka. Znači, moramo već jednom da dobijemo te promene, da poslušamo ove građane zaista šta oni žele, da vidimo njihove potrebe i da krenemo da rešavamo te stvari. Inače, na ovaj način, ako ovako nastavimo po nekim statistikama, mi ćemo biti za par godina peta zemlja u svetu po nezaposlenosti, a ja se samo plašim da na osnovu toga će moje dete možda jednog dana kao materni, to je prvi jezik koji će progovoriti, biti neki strani jezik, jer u ovoj državi ostati na ovakav način je zaista, zaista katastrofa. Vratit ćemo se na tu temu. E, sada ja sam otišla na sajt Nacionalne službe za zapošljavanje. Kažu, vaš posao je naš posao, da je to jedan moderni javni servis koji pruža usluge nezaposlenim licima i poslodavcima u Srbiji. Zapošljavaju, ovako, Nacionalnu službu za zapošljavanje čini direkcija, dve pokrajinske službe, 34 filijale, 21 služba i više od 120 ispostava u svim okruzima u Republici Srbiji. Ukoliko ste nezaposleni, kažem, želite da promenite ili otpočnete sopstveni posao, ili vam je potreban savjet u vezi zapošljavanje, obratite se Nacionalnoj službi za zapošljavanje. Evo, naš kolega Neša Pavlović je, koji radi emisiju Premotavanje, otišao tamo. I evo, sad ćete vidjeti šta je zatekao ispred Nacionalne službe za zapošljavanje. Nalazim se ovde ispred ovog ovde kluba, ovo je najposećeniji klub u Srbiji, znači KNL, klub nezaposlenih ljudi. I evo, pardon. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Upravo pričamo o jednom klubu koji se zove KNL, klub nezaposlenih ljudi i ž, i žena. Yes, izvolite. Kažete vi meni, jeste zaposleni? Zaposlena sam, ali na crno radim, u pekari. Je tako? Tako je, da, imam višu školu primjenjenih likovnih umetnosti, savršeno znanje engleskog jezika i rada na kompjuteru, ne mogu da nađem posao. A ste bili zaposleni negde za stalno? Ne, nikad nisam bila zaposlena za stalno. Imam, trebalo bi jedno 5 godina da imam radnog staža, gde sam sve radila. Nemam dana staža, znači upisano. Od kad su oni navodno služba za nezaposlene, da, tako je. Oni, navodno, imamo svi kao svog ličnog saradnika. Koliko sam ja razumela, oni bi trebali, imaju određenu grupu ljudi, gde bi trebala žena koja radi, mislim, tu da gleda po struci i da s vremena vreme pozove da nam javi. Ja kad god sam došla, ona je prošli put sam bila, ona je meni rekla što niste došli ranije. Ja imala sam, kaže, jedan baš fin posao za vas, za vašu struku, za fotografa. Trebali ste da dođete ranije. Za ovoliko? Ja nisam stigla, ne mogu sve da, svima da stignem da javim, ja sam trebala da vam javim, nisam stigla. Ko ne dođu ste ranije, ja kažem, pa da sam znala da ću da padne, mislim, ja bi sela. Čekajte, zar niste morali da ostavite neki broj telefona za kontakt? Imaju oni sve to. Znači, ja to redovno dolazim, javljam se, da na razgovore, čak zovem s vremena na vreme, ili ima nešto, ili bilo šta. Znači, pritom sam popunila formular da ne tražim strogo u struci, znači da tražim malte ne bilo šta. Dobro, ipak se ukazao zračna svetla na kraju tunela, u smislu da je predsednik vlade, gospodin Cvetković, tu nedavno, pre par dana, u jednom rezimiranju čitavog tog perioda kada su oni bili na vlasti, rekao da će sada ponovo doći do otvaranja novih radnih mesta. Verujemo. Šta kažete? Kažem, verujemo. Na ovom mestu su mi rekli, to iz proveren podatak, 7000 nezaposlenih. Da li ste vi jedan od njih? Jesam, ja sam došao sada da se prijavim prvi put na biro. Vidim da ste raspoloženi. Pa jesam, ajde da pokušam da rađem posao neki. Da im... Pa dobro, recite mi, jeste pokušavali bilo gde, bilo kad? Pa nisam još pokušao, sad sam došao da se prijavim pa da vidim da li ću da nađem posao neki. A vi ste po struci? Završio sam srednju školu. Srednju. Pa sad mislite da će oni ovde moći da vam u tom smislu pomogu? Pa valjda za to služi i biro. Pa, ja znam da se služi biro za to, ali me zanima da li verujete da je to rešenje, da ćete tako rešiti svoj problem. Pa sad ću da vidim, nisam bio nikad, sad ću da vidim da li ću uspeti da nađem tu posao. Samo moj savjet, samo zadržite taj osmeh na licu. Nemojte da vas setim za jedno 5-6 meseci, a da budete... A neću. Kao onaj tužni smajli. Neću. Baš. Evo, pored mene mlada dama, drži neke papire. Pretpostavljam da ste krenuli ovde. Da, na biro. I kakva je vaša priča? Pa,
već skoro 7 godina, sa jednom pauzom od godinu dana sam nezaposlena. Konstantno sam na birovu, ali biro ne rešava problem. To je nacionalna služba za zapošljavanje. Problem je što ne postoji nacionalna strategija za zapošljavanje. Biro praktično služi samo za neke formalne radnje, tipa da se dobije povlastica za prevoz, naravno da se dobije zdravstveno, što opet nije formalnost, jer mi nezaposleni preko birova stičemo pravo na zdravstvenu zaštitu, ali je problem malo većeg obima. Oni praktično ne mogu ništa da urade po pitanju posla, jer oni nemaju poslova na raspolaganju, nemaju radna mesta. Lepo pričate. Da li mogu da vas pitam, šta ste vi završili? Pa ja sam završila Fakultet političkih nauka i master sam odradila u Sjedinjenim Američkim Državama, koji na osnovu stipendije State Departmenta. Nažalost, profesionalci u ovoj državi su jako zapostavljeni i taj odliv mozgova je izuzetno prisutan. Treća smo zemlja, čini mi se, na svetu po odlivu mozgova, upravo iz tih razloga. Što nestručni ljudi rade ono za što apsolutno nisu ni kadri, ni sposobni, niti obučeni. A stručni ljudi traže hleba negde po svetu. Ja vam od srca želim da što pre rešite ovaj veliki problem. Evo, ja sam se naježila, ne znam za vas. Žena je završila master u Sjedinjenim Američkim Državama i dalje čeka svoje mesto na birovu. Da li ste ikada čuli od nekog ko je bio na birovu da je dobio posao preko birova? Ja mogu ja? Možeš. Naravno. Okay. Pošto ja nisam. Evo, igrom slučaja u nekom prethodnom periodu imao sam priliku da razgovaram sa i nekim ljudima iz Nacionalne službe za zapošljavanje. Evo, i u nekom prethodnom periodu i oni sami su svesni da ne pomažu uopšte nikome. I dobra stvar je što su počeli da priznaju da oni ne mogu pomoći ljudima koji čekaju posao. A što se tiče gospođe ili gospođice, zaista ne znam, koja je završila master studije u Sjedinjenim Američkim Državama. Ja sam imao sličnu situaciju sa svojim prijateljem koji je završio mašinski fakultet u Sjedinjenim Američkim Državama, zatim master u Norveškoj iz oblasti mašinstva, ali nije mogao da nađe svoju sreću ovde, nije mogao da nađe. Ali ono što je dobro kada pričamo o nekom ponosu, kako ste otvorili emisiju, to je da on još uvek je ponosan na svoju zemlju, još uvek vidi nadu da postoji negde, ali trenutno ne. Pa ja sam imao sreću da saznam za jednog čoveka koji je kao stručnjak došao u ovu zemlju, ne poznajem ga lično, niti želim da ga upoznam, a to je Božidar Đelić. On je, na primjer, došao kao veliki stručnjak u Srbiju. Ne znam kako mu je to uspjelo da preko te nacionalne službe ili neke druge, ali zapravo se pokazalo da je on jedan od krivaca zajedno sa svima ostalima za sve ove situacije u kojima ova gospođa ili bilo ko drugi ne može ovde nađe posao sa bilo kojom titulom, da li našom ili stranom. Zapravo, mi imamo veliki problem. Danas Demokratska stranka to ne želi da prizna, ali to je svima jasno, da se mi je poznato, da od 2000. godine do 2011. dvostruko veći broj ljudi je otišlo iz Srbije, odliv mozgova, pričamo o tome. Znači, izgubili smo 10 milijardi, da kažemo, evra samo tako što smo iškolili te ljude i oni su napustili zemlju, razvijaju tuđe privrede, dižu. Ali slažete se da je to opravdano? Naravno da je opravdano. Ne mogu da nađu posao naravno, u Srbiji. Naravno, ali šta nije opravdano? Nije opravdano što ne mogu da nas pogledaju u oči da kažu da su oni dobijali izbore tako što su govorili da je to se isto desilo između 90. godine i 2000. i optuživali su Slobodana Miloševića. Kažem da je tada bilo zaista dosta propusta i da se takođe nije dobro živelo. Ali kako možete da izađete da kažete tada su ljudi odlazili, a sada više ne odlaze. A dvostruko veći broj ljudi je otišao. Otišao u inostranstvo i tamo imaju, da kažemo, svoje porodice, razvijaju tuđu privredu. Šta ovde ostaje? Ovde ostaje, naravno, Božidar Đelić, Dragan Đilas i ostala ekipa koja, naravno, nama mladima koji želimo da ovde ostanemo i da razvijemo naše društvo i našu privredu, ne ostaje ništa drugo nego da, eto tako, gledamo šta se dešava svakodnevno u javnim preduzećima, šta se dešava sa ovim mostom koji se gradi u Beogradu. Evo, prvo da počnemo od tog mosta. Ja kao mlad čovek želim da meni moj gradonačelnik izađe da kaže koliko košta taj most. Ja ako njemu mogu da verujem i hoću da verujem, on mora da mi iznese te podatke. Koliko košta most? Zato što ja ne znam da li to plaćamo, da, samo ja ne zarađujem. Svi mi plaćamo i ovi koji rade, pa i ovi koji ne rade. Pa naša televizija je pokušala nekoliko navrata da dođe do tog podatka, doći, ne želi da... Ni za ovaj most na Adin i ovaj na, što se gradi na Beški, tako da neće doći do tih podataka. Zašto? Zato što tu neko zarađuje
zaista ogroman novac. Čekajte, ja sam čula se taj most zove 10%. Svako je uzeo koliko je mogao 10%. Svako se ugradio, most 10%. Pa pazite, ako su nam rekli da će taj most da košta 120 miliona evra, pa onda sad i ove pristupnice, saobraćajnice, kako oni to već zovu, pa je izašao 160 miliona, pa neki 200, evo dajemo 200 miliona. Ali zašto sada imamo informaciju da to otprilike košta 505 miliona? Izađite i recite košta toliko i toliko, dokažite i niko vas više neće dirati po tom pitanju. Naravno da ne smeju da kažu. Naravno da ne smeju, ali će za 4-5 meseci dići da kažu 500.000 radnih mesta otvaraju. Da nadoknade oni 200 što nisu, pa još 300, jer ne mogu da kažu sad 200. Pa da ste to ostvarili. Pa će da kažu opet obrazovanje bolje, a nama su fakulteti najskuplji u regionu. Danas imate arhitektonski fakultet koji košta 2400 evra. Ja ne znam kako će to neko da plati. To je prosto neverovatno. Fakulteti toliko koštaju, toliko se novca ulaže u to obrazovanje, posle se završi fakultet, sedi se kući i od roditelja se moli za džeparac, da se izađe, da se preživi. Traži se posao na crno, ova devojka, kao što kaže, ali na crno. Evo, ja imam podatak, na crno u Srbiji radi između pola miliona i milion ljudi. To znači da ljudi ne mogu nigde da dokažu da su bilo gde radili, a isto u našoj zemlji svi traže radno iskustvo. Mi je to totalno nepovezano. I to mi je isto zanimljivo. Ne znam za vas, ali ja kada sam slala biografije, kada nisam imala posao, uvijek sam stavljala da sam student. Kad stavim da sam student, onda me pozovu na razgovor za posao, ali kad stavim da sam radila na toj i toj televiziji, toliko dugo, radila to i to, onda se kao ograničavaju, kao da ih ne zanima neko ko ima toliko iskustva, pa onda pozovu samo ovog studenta koji će možda da plate, a možda neće. Ne znam da li publika možda ima takvo iskustvo. Kada ste se prijavljivali za neki posao, da li ste u CV stavljali bukvalno sve što ste radili i da li ćete stavljati ili ćete stavljati samo student fakulteta pa da vas barem pozovu, pa sad za koje pare, nebitno. Evo, mogu ja da samo prokomentarišem, pošto ja sam diplomirao pre 2 meseca i krenuo sam da šaljem CV-eve, znači, i firmama i prijavio sam se u službu, u nacionalnu službu za zapošljavanje i do sada jako malo mi je stiglo poziva uopšte na razgovor. I ako dođem negde na razgovor, tu ima 100 kandidata za jedno radno mesto. Tako da je ponuda novih radnih mesta jako mala, a nas koji smo završili fakultete i koji hoćemo da radimo i da uložimo svoju energiju, mladost u nešto, jednostavno nemamo tu priliku, nemamo tu šansu. I ja bih samo postavio pitanje ako mogu gostima, ne znam da li su čuli da je rađeno istraživanje u Beogradu, da je podrška Evropskoj uniji u Beogradu ispod 50% i da je, ajde kažemo, podrška najviše opala u populaciji između 18 i 30 godina. Pitanje je da li oni misle da je vlast koristila Evropu kao neku vrstu šargarepe i da li ona kompromitovala ideju Evropske unije među mladim ljudima u Srbiji. Evo, čuli ste pitanje. Ok, apsolutno se slažem. Mislim, čuo sam za istraživanje i uopšte ne treba da nas čudi takvo istraživanje jer u predizbornoj kampanji i 2007. i 2008. godine svima su usta bila puna Evropske unije. I sve se obećava. Sve može. Sadašnji ljudi koji su trenutno u vladi obećavali su našim građanima da ćemo po ulasku u Evropsku uniju već 2011-12. Živeti dosta bolje. A ono što je činjenica, to mogu da tvrdim kao neko ko se jednim delom svog posla bavi međunarodnom politikom i često sam u razgovorima i sa kolegama iz Evropske unije, oni prosto sada ne vide Srbiju u Evropskoj uniji. Njima ne treba još jedna zemlja sa konfliktom. Vidimo da oni čak hoće da je skrate, da je smanje. Nekako ide kriza, dolazi kriza. Imaćemo prvu ligu Evropske unije, drugu ligu, treću ligu. Ono zašto Srbija treba da se zalaže, to je trenutno na očuvanju svojih nacionalnih interesa, partnerskih odnosa sa svim drugim faktorima, akterima, samim tim i Evropskom unijom, ali pre svega na ekonomskim osnovama. Znači, pre svega na ekonomskim osnovama i to je ono zašto se zalaže i Demokratska stranka Srbije, da sa Evropskom unijom treba sarađivati, ali pre svega na ekonomskim osnovama. A što se tiče Evropske unije, stav, da kažemo, i mladih, ne trebaju ljudi biti ogorčeni na Evropsku uniju. Ne, naravno. U svakom slučaju. 2008. godine premijer današnji kaže da ćemo 2013. najverovatnije ući u Evropsku uniju, jel te biti zemlja bogata i tako dalje razvijena. Čekajte, danas sam čula opet izjavu, mislim da je ministar
prosvete Obradović rekao, pa dobro, neće pasti nebo. Ako sad ne uđemo u Evropsku uniju, neki dan Boris Tadić rekao, pa neće biti kataklizma. Znači, 2008. kaže, ulazimo 2013. 2012. da kažemo 11. gotovo da će 12. kažu, pa nije strašno ako ne dobijemo status kandidata. A status kandidata može biti daleko od Evropske unije. Oni su naravno taj termin Evropska unija, tu reč koristili samo da zamažu oči. Sve su radili suprotno, a da zaista odrade te reforme koje su nam neophodne da uđemo u Evropsku uniju. Ne možemo mi ući u Evropsku uniju, a da smo druga zemlja u svetu po odlivu mozgova, da je ispred nas, znači da je prva zemlja samo Afrička republika Gvineja-Bisao, ako sam čak i dobro izgovorio. Znači, mi se tu možda takmičimo da njih i prestignemo. Ako ćemo na taj način ući u Evropsku uniju, pa svako bi rekao, ja ne želim idemo u tu Evropsku uniju. Ali mislim da su oni totalno jednostavno koristili Evropsku uniju kao način da dobijaju izbore, ali da narod vidi da nije više problem ni u Evropskoj uniji, nije problem ni u čemu osim u ovoj vlasti. Znači, problem je samo u ljudima koji vode ovu državu, koji nas lažu, koji nas kradu, pljačkaju, obećavaju, a ništa ne rade. I to možete videti po svim mogućim dešavanjima danas u Srbiji, gde danas više Evropska unija manje više važna jer se stvara neka ujedinjena Evropa, znači sjedinjene evropske države. Šta to znači sad? Nećemo išći u Evropsku uniju, idemo u Sjedinjene Evropske, pa ćemo u Aziju. Znači, oni definitivno ne znaju više ni gde žele da idu, ali nije važno gde mi idemo. Dajte da prvo radimo u našem dvorištu. Ja želim da gradimo most u Beogradu od onih para koje sam ja zaradio i dao državi i svi ovi ljudi koji sede ovde sa mnom, a ne da uzimamo kredite. Pa svako može da uzme kredit i da kupi kola i onda kaže, prodat ću televizor da vratim kredit, pa kad isplatim tu ratu, onda ću prodam frižider i tako dalje. Naravno. Šta to? Mislim, prodajemo ono što imamo u kući. Tako i oni rade. Prodaju preduzeća, pljačkaju preduzeća, vraćaju nama, samo stavljaju sve veće poreze, sve veće školarine, sve veće cene i tako se krpe, ali mislim da zaista je ovo poslednje vreme za njih u političkom smislu i da ćemo sigurno uspeti da dođemo do tih promjena na narednim izborima i da će Srpska napredna stranka 100% uzeti vlast i povesti Srbiju u nekim lepšim putem ka boljoj budućnosti. Ja moram da pitam publiku sada, pominjala si odliv mozgova nekoliko puta. Da li ima neko u publici kome prijatelj, rođak, zbog toga što nije mogao nađe posao u Srbiji, morao da ode u inostranstvo i da li su uspeli da nađe posao tamo? Izvolite. Evo, do reči svima. Ja bih želeo da ispričam primjer jednog mog prijatelja koji je nakon završenog fakulteta pokušao da nađe posao ovde. Vrlo zanimljivo, tražili su mu radno iskustvo koje je neophodno čoveku koji je imao 24 godine, koji je tek završio fakultet, ali se podrazumiva da ako smo završavali fakultet, da smo sedeli kući i učili, a ne radili. No, on je sada u inostranstvu, zarađuje sasvim solidno, mnogo bolje nego što ću ja ikad ovde zarađivati, tako da ne pomišlja da se vrati. To sam pitam, da li želi uopšte da se vrati? Ne, ne želi da se vrati, ostale su samo uspomene i pesme koje ga ponekad onako ganu u dušu i to je sve što ga veže za Srbiju i naravno ljubav prema porodici. Ne, ne želi nikad da se vrati u Srbiju i jako mu je lepo tamo i čak mi je pozvao da dođem, ali znam da imam veliki problema da izađem uopšte iz zemlje. Tako da mislim da svi oni koji odlaze da ne žele da se vrate, ali nije problem u tome što mnogi žele da odu. Oni koji su tamo, oni su srećni, mnogi žele da odu. Ja bih sada iskoristio priliku da upitam konkretno gospodina Jovičića, obzirom da je na čelu Omladine stranke koja je najjača u Srbiji. Ako imamo pretpostavku da je mlad čovek primeren ukoliko nije osuđivan, ukoliko se lepo ponaša, uz to još i ako je završio fakultet pa ima visoko obrazovanje, pa onda još i nema posao. Sad je moje konkretno pitanje, šta još trebamo da uradimo kao mladi ljudi, ako smo sve ovo ispunili? Šta je to još što mi trebamo da uradimo da bismo normalno živjeli? Vidite, niko ne traži kule, gradove, dobar automobil, kuću na Dedinju, ne, pristojan život. Zar je mnogo pristojan život? I sad konkretno, ako ste već na čelu Omladine najjače stranke, smatram da imate i odgovornost da danas, sutra, ukoliko dođete na vlast, primenite sve ovo čemu mi pričamo. Pa je moje konkretno pitanje, kako vi vidite boljitak Omladine, kako zaustaviti odliv mozgova? Šta je ono što je vaša poruka konkretno? Toliko. Da, dobro pitanje. Šta ćete da uradite da sprečite da mlad čovjek koji zaista ne zna više šta da radi u Srbiji, da sedi kući, gleda televizor, posao da nađe ne može, kako ćete sprečiti da ode, da ode? Naravno. U svakom slučaju, ja nisam bio ni u jednoj stranci pre Srpske napredne stranke. Srpska napredna stranka kad se formirala, zaista sam video šansu da čovek može da se bori za nešto bolje u ovoj zemlji. Ovo je stvarno dobro pitanje.
kako bismo zaista uspeli da rešimo sve te probleme. Pre svega moramo da se okupimo oko jednog zajedničkog interesa, a to je da sve ovo što ne valja ove zemlje promenimo i da zaista tome više dođe kraj. Znači da se prvo napravi promjena vlasti, da svi odgovaraju za svoje, da svoja, da kažemo, nedela koja su uradili, jer ne mogu proći nekažnjeno, a da pritom i da potom, kada dođemo na vlast, pre svega što moramo da uradimo, to je da sve više mladih ljudi bude u političkom životu i da budu na odgovornim funkcijama koje se tiču pre svega mladih, znači njihovih interesa. Ne možemo imati, ne znam, nija čoveka, kako ga to zvučilo, 70 godina koji će da zna koji su naši problemi i koji će da nama ih rešava. Znači, mogu tu biti stariji ljudi, iskusniji ljudi, ali moraju biti mladi koji najbolje znaju kako se oni osjećaju i šta njima treba. Pre svega moramo da imamo poštenu vlast, pravednu vlast, nekorumpiranu, koju ćemo sigurno imati. I ono što je zaista važno, to je da imamo dobru komunikaciju sa našim liderima i da u svakom trenutku možemo da ih, da tako kažemo, povučemo za rukav i kažemo, pa mi smo tu, naši ljudi odlaze, naši prijatelji odlaze. Ovaj primjer što je rekao ovaj dečko, ima ih mnogo, imam i ja zaista dosta drugara koji su otišli i naravno da se neće vratiti. Ja ne želim da odem iz ove zemlje, još uvek, želim da pokušamo. Nisi još razmišljao o tome da odiš? Prođe mi to kroz glavu. Ja sam razmišljala nekoliko puta. Prođe mi kroz glavu da možda negde odem tamo, ali zaista mislim da još ima vremena da spasimo što se spasiti može, siguran sam, jer ima ovde dosta poštenih ljudi, dosta mladih ljudi koji zaista mogu nešto da promene sa novom vlasti koja će doći. Ali želim da kažem da u omladinu Srpske napredne stranke, ono što meni daje svakako jedno pozitivno mišljenje i nadu, optimizam, a to je da svakodnevno prilazi sve više mladih ljudi koji nikada nisu bili politički aktivni, koji zaista žele da se bore za nešto što će nam doneti boljitak. Takođe i oni koji su razočarani u politiku ovih trenutnih stranaka koji vladaju ovom zemljom, dolaze i pitaju, hajde da zajedno probamo da menjamo, dajte da razgovaramo sa Aleksandrom Vučićem šta bismo mogli da uradimo za mlade ljude u prvi 100 dana u Beogradu sa Tomislavom Nikolićem, u prvi 100 dana u Srbiji i da zaista jednom kažemo, mi smo građani Srbije, mi smo građani Beograda, želimo ovde da ostanemo, želimo ovde da radimo, želimo ovde da imamo porodicu i takođe želimo da odemo u inostranstvo, ali samo na odmor. Ja se sećam kad sam bila, u stvari, sada mi pričaju kolege, kaže, kad sam ja bio mlad, tada u staroj Jugoslaviji, mi od naše plate koje smo imali, sigurno smo je imali, mogli smo da putujemo, kupim veš mašinu, kupim frižider, još mi ostane dosta novca za život u toku mesec dana. Znači, mogu da kupim šta hoću, da odem gde hoću, da putujem. E, sad to više nema i svi su, pogotovo su oni razočarani koji su nekad to imali. Mi to nikad nismo imali. Nažalost, 90 su tu i nikad nismo imali. Kako Demokratska stranka Srbije vidi izlaz iz ovog nezaposlenosti i to da li ćemo mi ikad moći tako kao što oni nama pričaju, kad sam ja putao, ne znam, za New York, za Pariz, pa ne znam, išli smo na Sveti Stefan i to nam je sve bilo super i nikad nam nije padalo na pamet da odemo iz Srbije. I sad i njima pada na pamet da odu iz Srbije. Evo, to je pitanje koje je postavio i momak iz publike. Kako jedna odgovorna politička stranka, jedna organizacija želi da reši problem. Omladina Demokratske stranke Srbije je, ako vam je, nadam se, poznato, vam je prethodne nedelje pokrenula veliku kampanju pod nazivom Mladi hoće posao. Prosto smo vršili anketu najbitnijih pitanja u Srbiji i to je prosto odgovor na sva pitanja da šta mladi žele u ovom trenutku najviše, to je da upravo da žele posao. Omladina Demokratske stranke Srbije je u saradnji sa Ekonomskim savetom Demokratske stranke Srbije dala konkretne odgovore kako treba rešiti ovaj problem. Poznato je da je Demokratska stranka Srbije u nekom prethodnom periodu dala i program razvoja Srbije u periodu 2010-2015. godine kroz svoj ekonomski program i takođe u januaru mesecu će predstaviti svoj ekonomski program razvoja Srbije u periodu 2012-2017. godine. Ono što je činjenica, to je da je 75% studenata u ovom trenutku zainteresovano da pobegne iz Srbije. Koliko? 75% studenata. Pa to je strašno. 25% je realna stopa nezaposlenosti. Veliki broj mladih radi na položaju za koji su prekvalifikovani. Imamo situaciju, kolega je napomenuo, da smo druga zemlja po broju odliva mozgova, jedino iza Gvineje-Bisao. Ono kako treba rešiti problem. Na prvom mestu
jeste finansiranje mladih koji se prvi put zapošljavaju, što je samim tim u vezi i sa drugom merom, a to su poreske olakšice za preduzetnike u prve tri godine. Šta to znači? Te prve dve mere su povezane, kao što sam rekao. Malo pre smo govorili da mlad čovek koji završi posao, smatramo svi, učili smo, završavali smo fakultet, višu školu, srednju školu, apsolutno nebitno, za nešto smo se usavršavali. Dolazi na biro, dolazi kod poslodavca, prvo što mu se traži je radno iskustvo. Upravo zbog toga i taj poslodavac mora biti na neki način motivisan da primi mladog čoveka. I u tom trenutku država treba da stane iza tog mladog čoveka, a iza tog poslodavca i da vrši subvencionisanje. Sa druge strane imamo poreske olakšice. To su poreske olakšice u prve tri godine za preduzetnike ili preduzetničke radnje, gde će preduzetnici u prve tri godine biti oslobođeni plaćanja poreza na dobit i u druge dve godine oslobađanja do 50% poreskih obaveza. Sa druge strane, imamo meru stvaranja ekonomskih zona od posebnog interesa. Šta predstavljaju ekonomske zone od posebnog interesa? U nerazvijenim delovima područja, kako bi se sprečile i migracije, i odliva stanovništva iz sela u grad, moramo motivisati velike kompanije da ulažu u ta nerazvijena područja. Samim da, sve je skupljeno ako... Sve je skupljeno u univerzitetskim centrima. Ono što država treba da uradi, to je da obezbedi tim velikim kompanijama da ulažu u nerazvijena područja i na taj način da im obezbedi da budu oslobođeni svih poreza, osim PDV-a, naravno. To neće ići mnogo na štetu budžeta, jer i ovako iz tih nerazvijenih područja u budžet ne stiže neki novac, a samim tim građani koji žive u tom nerazvijenom području bi imali razloga da ostaju. Takođe, mere koje Demokratska stranka Srbije, Ekonomski savet i Omladina nudi u ovom trenutku i vladi i aktualnoj vlasti, samo da se reši problem, to je udvostručenje ulaganja u nauku, totalno drugačiji sistem visokog obrazovanja, srednjeg obrazovanja. Mora da se postave stvari po jednoj vertikalnoj osnovi, gde će se umrežiti stručno obrazovanje sa visokim obrazovanjem, da se uspostave realne potrebe tržišta sa onim šta ljudi upisuju na fakultete. To se naziva nacionalni okvir kvalifikacija, koji još uvek nije prepoznat zakonom o visokom obrazovanju i koji mora jasno da definiše koliko je zemlji Srbiji potrebno ekonomista, koliko je potrebno pravnika, doktora, inženjera. Trenutno mi nemamo te podatke i to je ono što mora da se obezbedi. I još dve mere koje mi predlažemo jesu subvencionisani krediti, start-up krediti, ne start-up krediti koje je nekada nudio Mlađan Dinkić. To su krediti koji treba da pomognu mladim, inovativnim, kreativnim ljudima da započnu svoj biznis, ali pod nekim normalnim uslovima. Svakako to je grace period, period otplate od 18 meseci. To je da mogu da uzmu taj kredit bez hipoteke, a sa zateznom kamatom od 0,9%. Znači, to su dosta povoljniji uslovi koje sigurno država u svoju odgovornu ekonomsku politiku može da obezbedi. I ono što je veoma bitno, naravno, svaka mera ima svoje prednosti, to su subvencije u poljoprivredi do 300 evra po hektaru. Šta bi postigli time? Svakako bi postigli migracije koje sam i malo pre pominjao, postigli bi da mladi ljudi ostaju na selu, da zasnivaju porodice, da se očuva selo, da se očuva... Pa sad smo po ovom popisu shvatili da toliko ima mesta u Srbiji i sela gde malte ne ostao po jedan stanovnik u tom selu. Ne, postoje žalosni podaci da godišnje barem jedno selo nestane. To su sve neke mere odgovorne političke organizacije i odgovorne omladinske organizacije koja stoji iza toga što je predložila. I takođe, što se tiče poljoprivrednih mera, Demokratska stranka Srbije nije
nije ta koja će da uradi nešto kao što je uradila aktuelna vlast. Da u periodu započinjanja setve, na primjer, obeća određene subvencije, a onda kada dođe vreme žetve i spremanja za plasman te robe na tržište, da ukine te subvencije. Znači, seljak, građanin mora da bude neko ko će znati da li se oslonio na jednu političku stranku kome može da veruje, a ne da... Ne samo političku stranku, na državu. Na državu. Naravno. Na državu. Ali političke stranke su te koje u predizbornoj kampanji koriste to poverenje naših građana. Nažalost, i ono zašto sam ja ponosan je svakako što sam u Demokratskoj stranci Srbije, koja je i 2007. i 2008. godine govorila iskreno šta nas čeka. Nažalost, sada se to pokazuje da je sve istina. Ajmo da vidimo kako izgleda u Čačku. Koliki je broj nezaposlenih i da vidimo uopšte taj deo Srbije. Kako to sad izgleda sve? Loša privatizacija i brojne zatvorene firme dovele su do masovnog otpuštanja, pa se broj nezaposlenih u Čačku popeo na čak 11.242. Od 12.800 radnika zaposlenih u čačanskoj privredi pre početka privatizacije, danas je na svojim radnim mestima ostalo svega oko 3.500. Od ovog broja redovnu platu prima manje od polovine. Gradske vlasti zajedno sa službom za zapošljavanje pokušavaju da raznim subvencijama i programima ovaj broj nezaposlenih smanje. Čačak je preduzeo određene mere. Prvo je u svom budžetu izdvojio 20 miliona 500.000 za pomoć jednoj jako teškoj situaciji u našem gradu. Skoro ima, prema zvaničnim podacima, 10.000 nezaposlenih, a mi smatramo da ima mnogo više. Izdvojili smo 20 miliona i 500.000 za programe samozapošljavanja, novog zapošljavanja pripravnika i javnih radova. Međutim, ovakvi parcijalni programi nisu rešenje. Pravi zadatak je na državi da stvori ambijent u kome će strani investitori i domaći privrednici ulagati i otvarati nova radna mesta. Koliko dugo čekate posao? 5 godina. Jeste li zaposleni? Ne. A zašto? Zato što nema posla. Ne zaposlen, nažalost. Radim u osnovnoj školi. Pa neće niko zaposliti nikoga od 50 godina. Kako stvari stoje u ovom trenutku, ne nazire se trajno rešenje problema nezaposlenih. Njihova životna egzistencija je ugrožena, a broj korisnika narodne kuhinje sve je veći. Fabričke kapije u gradu zatvarane su jedna za drugom. Seoske zadruge ostale su bez imanja i bez zemlje, a radno mesto u ovom kraju postalo je premija. Jesen u Čačku protiče u štrajkovima radnika zbog neisplaćenih plata i protestu onih koji su dobili otkaze. Za televiziju Svet Plus, Vukica Lazović. Koleginica iz Čačka kaže posao je tamo premija. I mi isto mislimo da je u Beogradu posao premija. Čuli smo nedavno da je ministar zdravstva Stanković izjavio da ne možete se zaposliti kao lekar, iako ste završili fakultete i možda ste završavali posle toga specijalizacije sve, ukoliko ne izvadite iz džepa nekih 10.000 evra, ni više ni manje, nego otprilike 10.000 evra. On to zna i to je strašno, ali to ostalo je na tome. Šta mislite o tome? Da li je zaista, sad ne govorimo samo o lekarima, bilo gde, građevinstvo, bilo šta, potrebno da ste u nekoj partiji, da su vam roditelji neko i nešto, da prijatelji možda, da jednostavno mislim da više, mislim da se slažete sa mnom, ne možete se zaposlite ako nemate neku vezu. Naravno. Sve više se tiče utisak da je tako. Znači, plaćaju se te školarine koje su mnogo skupe. I onda se još plus posla plaćaju. Završite fakultet, e onda možda sve to skupa morate da date nekome da biste dobili posao. Zaista, tako je stanje u zemlji, ali kad govorimo o korupciji i kad govorimo o svemu što je kolega govorio o ovim projektima, zapravo za 70 milijardi evra koliko je ušlo, da kažemo po nekoj statistici, u zemlju Srbije od 2000. godine, moglo se sprovede sve i više od toga, ali gde su te pare nestale? Gde su te pare nestale? Mi govorimo o Čačku, da ljudi ne mogu da se zaposle, slažem se, ali i u Beogradu ne možete se zaposliti, a sad ću vam reći zašto. Zato što imate gradonačelnika Dragana Đilasa, koji jedino što zna da radi to je da šminka grad. Kako? Znači da uzme kredit
od 800, od 100 miliona, pa 200, pa 500, više ne znamo nikoliko je uzeo, i da onda radi istraživanje šta ljudi vole. Vole da vide se grad. I on uzme, raskopava ulice koje ne treba se raskopavaju. Ovde farba i vičnjak je ovde radi. Naravno, ovde radi. Ali šta ja imam od toga? Šta ovaj dečko pored mene i ovi iza mene imaju od toga? Nemaju ništa. Znači, ja želim posao. Gradonačelnik grada Beograda mora da stvori novo radno mesto, kako za mene, tako i za sve u ovom studiju. Ja želim tako gradonačelnika, koji će posle 4 godine, ako sam na početku njegovog mandata bio nezaposlen, da na kraju njegovog mandata imam posao, da dovede investicije u Beograd, da ne beže ljudi iz Beograda. Zašto bi neko ulagao u Beograd koji je zadužen do 2038. godine? A pritom, mi ćemo do 2038. godine uzeti barem još 10 kredita, ako ovako nastavi Dragan Đilas da se ponaša. Nadam se da neće, jer neće imati priliku. Izvinite što te prekidam, ali šta misliš koliko je ova sad vladajuća stranka, da kažemo demokratska stranka, zaposlila svojih ljudi što u državne firme, što u neke firme koje su zaista jako bitne danas u Srbiji. Šta mislite o tome? Mislim da je stranka i partijska knjižica i te kako bitna danas pri zapošljavanju. Obsluživali su veliku administraciju pre njih, a danas imamo mnogo veću kada su oni na vlasti. Znači, oni samo na jedno radno mesto stavljaju... 90. su obtuživali. Naravno, po četvoro, petoro ljudi. Tako kupuju, da kažemo, neko svoje neku svoju stabilnost i mir. A kada Srpska napredna stranka predloži da se smanji broj poslanika u Skupštini, jer mi imamo broj poslanika kao da vodimo, ne znam, nije Rusiju, a ne Srbiju. A pre neki dan je, izvinite, izašlo u novinama... 60 savjetnika za poslanike, jeste mislili na to? Ne, izašlo u novinama da je plata, najveća plata u Skupštini 190.000 dinara. Pa... Jeste. I gospodin Aleksandar Vlahović iz Demokratske stranke mi je rekao, pa dobro, ali šta vi smatrate, pa mi smo poslanici, mi treba da imamo tolike plate, to je sasvim normalna stvar. Kao mi ipak odlučujemo nekim bitnim stvarima u zemlji, ali to što nismo redovno na tim sednicama, to nema veze, ali tako? Pa nema, oni se tamo, većina njih i ne pojavljuje, nažalost. Ali kada govorimo o tome šta moramo da uradimo, to je da moramo da smanjimo administraciju, od toga moramo da krenemo i da nema više tih partijskih zapošljavanja. Ali kako to da izbegnemo? Kako to? To mora da se uradi. Da li je to nepopularna mera, kako se to moramo da uradimo? Znači, moramo da smanjimo sve te agencije koje su nepotrebne. Zašto imamo ministarstva ako imamo i agencije? To su, znači, dva tela, rade isti posao, a u suštini niko ne radi ništa, ali to samo služi da crpi sredstva iz našeg budžeta. Znači, mora se smanjiti broj poslanika ministarstva, imamo koliko, 22 ministarstva, znači, takođe mora da se smanje ministarstvo. Pre svega, kada smo govorili o mladima, položajih mladih i svih ljudi u ovoj zemlji i o njihovom poslu budućem, mora da se iskoreni korupcija. Na kakav god način, ali mora se iskoreni korupcija i da nemamo situaciju da 70 milijardi evra uđe u zemlju i da one jednostavno nestanu. I da šta imamo od toga? Imamo samo neku građevinicu koja košta najskuplja na svetu i to nam je sve što nam ostaje posle tog mandata. Ja i dalje nemam posla. Šta znači, ako sam gladan ili ako ne mogu da platim školarinu, ja ću da odem na most ili ću da odem, ne znam, da se poprem na neku zgradu. Samo nemojte da skačete sa njega. Pa možda bi dobio taj most moje ime, pa bi opet ostao uplaćen po nečemu, ali u svakom slučaju, moramo da radim, ja želim da radim i da od mojeg novca se pravi most, da se gradi Beograd i da mogu nešto da ostavim svoje deci, svojim unučićima i da kažem da mi smo izgradili taj Beograd, a ne MMF ili bilo koja druga banka. Naravno da se treba potpomoći, ali ne da se samo budu krediti, zaduži se, vladaj dokle možeš, a kad bude trebao da padne brod, šta je sa narodom, nije ni važno, ajmo mi svojim putem. To ne smemo dozvolimo i nadam se da će budući gradonačelnik Aleksandar Vučić zaista iskoreniti korupciju u Beogradu i da će stvoriti pozitivniju klimu da se ovde može ulagati. I on je to lepo rekao s ovom novom agencijom, to je s kancelarijom koju bi otvorio za brze odgovore, da danas kada dođete i želite da investirate u Beograd ili u Srbiju ako se to proširi, da možete lepo sve podatke stavite u tu kancelariju i da dobijete odgovor za 30 ili 60 dana, a ne da vas neko, da tako kažem, zavlači 260-300 dana i da vi onda izgubite volju da bilo šta ovde gradite. Znači, mora da se dobije brz odgovor, ali zašto se to njima, na primjer, sad ne isplati da rade? Zato što vi danas od najnižeg činovnika do predsednika, da li opštine ili grada, morate da podmažete da biste dobili neki posao u Beogradu. I to se naravno ne sme dešavati, jer ako se bude to dešavalo... Ali to je, kažu, redovna pojava u Beogradu. Kako ne, pa to je postalo... Da bi se izgradila Nemanja na ulice, više njima kao da popiju čašu vode. Ali dok god bude tako, kakva Gvineja, Bisao,
Znači, morat će da se otvori ovaj lista, mi nemamo, doćemo na to prvo mesto ili poslije, kako da gledamo, dalje nemamo i to će biti sve rezultat ove vlade i u Beogradu Dragana Đilasa svakako. Nemanja, što vi mislite o toj članskoj ili partijskoj knjižici koja mora da se ima da bi se danas realno, mora da se ima da bi se danas negde zaposlili? Ono za što se omladina Demokratske stranke zalaže, a i od svog osnivanja 92. godine, to ima moj svaki mlad čovek i svaki građanin koji gleda ovu emisiju može pogledati i na sajtu omladine Demokratske stranke Srbije, da je jedan od naših ciljeva iskorenjivanje korupcije, iskorenjivanje partokratije koja neminovno u poslednjem periodu je uzela velikog maha i mlad čovek, upravo se vraćamo na ono, ne vidi perspektivu da se zaposli ukoliko nije član neke stranke. Ono šta treba da opredeli mladog čoveka da se bavi politikom jeste ideologija određene stranke, program određene stranke koji treba čisto da mu privuče pažnju, da sebe pronađe tu, a ne da to vidi pod nekim znakom moranja da bi dobio posao. Nažalost, u nekom prethodnom periodu, konkretno ove 3 godine, svedoci smo da aktuelna vlast, neću imenovati ni jednu partiju konkretno, jer smatram da su svi isti, su jednako doprineli, zna se ko je lider te koalicije, jednako doprineli da partokratija uzme velikog maha i da svi građani ove zemlje, ukoliko nisu članovi njihovih stranaka, ne mogu ni da pitaju za posao. Ne mogu ni da sanjaju posao. I apropo kredita koji se često pominju, najveći problem u državi trenutno je taj što svi krediti koje smo mi uzimali troše se u potrošnju. Daju se u potrošnju. Kredit može da bude dobar. Kredit je i osmišljen da postoji... Da pomogne. Da pomogne u razvitku. Zato svaki kredit koji se uzima treba da bude direktno usmeren ka proizvodnji. Da bi se napravio ciklus, da bi došli do tih obrtnih sredstava. Stoga ja kažem, krediti koji uzima aktualna vlast su apsolutno pogrešni. Kredit koji se uzme mora ići u proizvodnju da bi se samim tim i uposlilo građanstvo, da bi se narod uposlio, a nakon toga se pravi dalje ciklus i taj proces. Što znači da uzmemo kredit, da obrnemo, da zaradimo, da vratimo kredit i da nešto od tih para napravimo. Mi uzmemo kredit, napravimo i onda vraćamo kako? Tako što ćemo kažemo... Ili podelimo među sobom kredit. Dobro, podeli između se. Šta se htio da kažem? Mi moramo da imamo političari u ovoj zemlji koji će biti osim političari i menadžeri. Znači, menadžeri, ako na primjer imamo gradonačelnika Beograda, on mora da bude i menadžer. Znači, to što kažemo, mora da pravi radna mesta, mora da pravi takvu klimu da dođu investitori da zaposle građane Beograda. A građani Beograda su skoro cela Srbija, jer nigde nema života južnije dole, tako da dolaze ovde. Znači, da se napravi klima... Kažu što je južnije, to je tužnije. To je tužnije. Da se napravi klima da, znači, političar bude menadžer koji će zaposliti ljude da bismo mogli do 2038. godine sve ovo što nam ostave ovi koji će najvjerojatnije skoro da odu sa vlasti, da možemo da vratimo i da možemo da budemo jedna normalna, stabilna Srbija i da budemo zaista ponosni što su građani Beograda, to bude jedna metropola, a ne da bude samo jedan grad gde se gleda ko će više da ukrade, ko će više nekog da podmaže i da jednostavno idemo u propast. Ovo je definitivno propast. Čujemo mišljenja publike. Šta mislite o tim partijskim knjižicama ili članskim karticama kada je zaposlenje u pitanju? Da li nam je stvarno to potrebno? Meni se čini da jeste, da ne možete nigde više da radite, a da jednostavno niste član neke vladajuće, to je partije iz vladajuće koalicije. Mogu ja nešto da napomenem? Pa smatram da je to tako, da danas ne možemo da dobijemo posao ako nismo član neke stranke ili ako nemamo neku i mnogo jaku vezu. Ako govorimo, mogu samo da se nadovežem o visokim školarinama u Srbiji, ako govorimo koliko skupo je znači obrazovanje, ja kao doktorant na Mašinskom fakultetu mogu da kažem da studije doktorske na Mašinskom koštaju 8.000 evra za 3 godine. Znači, veoma skup podatak. Šta ja treba onda da uradim da bi platila tih 8.000 evra? Da dignem kredit, to je jedna opcija. Na osnovu čega da dignem kredit ako nisam zaposlena? I kad završim to i platim, pa koliko još treba da platim da bi se zaposlila kao doktor nauka? Ili da se učloniš? Ili da, ili to. A kaži mi, šta misliš o sajmovima zapošljavanja? Da li je to samo farsa? Naravno.
kao i o nacionalnoj službi za zapošljavanje. Mene zovu da pošaljem kao ovaj, dobar dan, da li ste zainteresovani da radite u struci? Pa naravno da sam zainteresovana, zašto sam se obrazovala? Onda ovaj, kažem, pošaljite CV na taj mail. Naravno, ja sam slala i to traje nekoliko meseci, meni se niko nije javio i kad odem na razgovor, kao što sam skoro bila na jednom razgovoru, ovaj, meni su rekli, pa znate kao ovaj, vi jeste inženjer, kao, ali vi ste devojka, nije ovo posao za vas. Da radite u hali kao... Diskriminacija. Pa da, kao mi ne primimo selekciju muško-ženski rod u poslu, ali to je tako. Tako da, sve u svemu, strašno. Ajmo da pogledamo sada prilog o sajmu zapošljavanja. Ja mislim, lično je to farsa. Bila sam na par tih sajmova i videla sam da kad ti predaješ CV, kažu, nama CV ne treba, evo vam naše reklame, pogledajte, pa kao vidite, pa se pogledajte naš sajt, eto. Kao katalog. Kao da, katalog, uručite katalog i to je to. Kažu, tamo će biti dosta radnih mesta, dođete obavezno. Evo da pogledamo, mi smo bili na jednom sajmu zapošljavanja, da vidimo kako je bilo. Guranje u redovima da bi se predao CV i na minut porazgovaralo sa poslodavcem je jedino što je preostalo nezaposlenim licima na teritoriji Republike Srbije. Ako im se poslodavac i javi, čeka ih bezbroj eliminacionih krugova koji samo produžavaju njihovu agoniju, jer ishod je u većini slučajeva ponovna nezaposlenost. Zbog toga kandidati nemaju poverenja u ovakve sajmove. Bio sam već na 5-6 sajmova, nikakav odgovor nisam dobio, a sad vidjet ćemo, ako Bog da. Do sad gdje sam bila, niko me ni pozvao nije. Ja sam diplomirani inženjer tehnologije, nisam pronašla da bilo ko traži tako nešto. Na 50 razgovora sam bio, odmah se vidi šta se traži. Mladim. Zamenicu direktora Nacionalne službe za zapošljavanje Danicu Vasiljević pitali smo ko u stvari najviše ima koristi od sajmova za zapošljavanje, da li poslodavci ili kandidati. Poslodavci dobijaju priliku da na jednom mestu velikom broju zainteresovanih lica predstave profil svoje firme. S druge strane, nezaposlene lice imaju veliku korist od sajmova zato što imaju priliku da na jednom mestu, u jednom danu, svoje radne biografije ponude velikom broju poslodavaca. Ono što organizatori gotovo uvek izbjegavaju da saopšte je koliko košta organizovanje jednog ovakvog sajma. Nećete verovati da ovo jako malo košta, jer to nije dobra volja. Firme koje se pojavljuju na sajmovima tu su prvenstveno zbog toga što su ih organizatori Nacionalna služba za zapošljavanje i klub privrednika opštine Palilula pozvali, a ne zato što im trebaju novi ljudi. Jer većina poslodavaca kandidatu samo pruži osnovne informacije o firmi i uputi ih na sajt gde mogu da se prijave i ostave CV. Uprkos tome što organizatori tvrde da se ovde zaposli veliki broj ljudi, sajmovi zapošljavanja u Srbiji ipak više liče na privredne sajmove gde firme promovišu svoje usluge, a nezaposleni su statisti koji čine dobru atmosferu. Čestim organizovanjem sajmova za zapošljavanje, vlada Srbije očigledno pokušava da zamaskira trenutno stanje u zemlji i skrene pažnju sa nezaposlenih, kojima je odavno jasno da u Srbiji danas nije bitno imati ni znanje ni iskustvo, već vezu. Za televiziju Svet plus Info, Tina Milanović. Da, kaže moja koleginica, izgleda je bitno imati vezu. Ja isto to mislim. Vi smatrate isto da su sajmovi zapošljavanja farse ili ne? A i oni oglasi koje vidimo i na sajtovima i oni oglasi koje vidimo po novinama. Ja isto mislim da je sve to farsa. To je sve gotovi konkursi, ali čisto se objavljuje forme radi. Evo, jednom prilikom, kao i većina mladih ljudi u Srbiji, koristimo društvene mreže. Uputio sam poziv svojim prijateljima da se prijave na jedan sajam zapošljavanja. Naišao sam na veliki broj negativnih komentara. Naravno, ja sam se ogradio i napisao im da im želim puno sreće u svakom slučaju. Ono što je činjenica jeste da veliki broj ljudi u Srbiji, opet ponavljam, nema posao i da svaki vid zapošljavanja, evo i taj sajam zapošljavanja vidi kao svoju šansu, kao svoju nadu. A videli smo ovdje i dosta starijih ljudi koji su došli na sajam, ja sam mislila, po meni kad se kaže sajam, odnosi se na mlade ljudi koji dolaze da traže šansu, u stvari dosta stariji koji dolaze i isto traže preko sajma, traže da se zaposle. Jedan gospodin u prilogu malo pre je rekao ko će da zaposli nas od 50 godina. Ta generacija ima i tekako veliki problem sa zapošljavanjem. To je posebna sada priča. To su ljudi koji zaista imaju puno iskustva, koji su uložili sve, ceo svoj život u taj posao, na kraju su ostali bez posla zbog loše privatizacije ili zatvaranja firmi, dosta je firmi danas pod stečajem.
traže spas u sajmu zapošljavanja preko interneta, preko nacionalne službe zapošljavanja, ne vide nikako. Koji je vaš savjet i za mlade, i za starije, za sve ljude ošte koji traže posao, koji žele da prežive u Srbiji? Koji je savjet? Da li da i dalje imaju nadu, da ne gube nadu ili šta da rade? U svakom slučaju, savjet za sve mlade je da se bore i da se priključe, uključe i da se bore za svoja prava. Nikako ne treba ići linijom manjeg otpora i reći da, tako je stanje u Srbiji, ja se mirim sa tim i to ću da gledam tako do kraja svog života. Ne, nego treba se priključiti. Treba se priključiti Srpskoj naprednoj stranci, možda sutra nekoj drugoj stranci koja isto želi da napravi od Srbije nešto što zaista zaslužujemo da imamo, to je bolja država i lepše mjesto za život. Treba se boriti individualno, treba se boriti u svom okruženju, u svojoj porodici, među svojim prijateljima i non stop govoriti ovako ne može, mora bolje. Što se tiče sajma za zapošljavanje, ovo mi deluje zaista kao da ste ušli u neku provincu bele tehnike, pa sad imate razne, pa sad nudite, vidite karakteristike, šta kako da se oni tu promovišu. Nama je malo sajam, nama je malo bilo kakva institucija, nama treba grad zapošljavanja, nama treba država zapošljavanja. Znači, nama treba da nas Beograd zaposli, da nas Srbija zaposli, da radimo. Neka političari, mnogi se ne bi ni bavili politikom i govorili ovo da treba da živimo bolje, podrazumevalo bi se, bili bi u svojoj struci. Ko vlada nije ni važno. Zaista, kad sam se čuo sa jednom drugaricom koja živi u inostranstvu, ona živi u Stokholmu, ona ne zna ko je njen predsjednik, ovim premijer ili ne znam, o ministrima ne želim ni da govorim. Mi danas znamo malte ne svakog predsjednika opštine pona osob, zato naravno jer ga... Znamo i svakog savjetnika ministra. Savjetnika ministra, o tim savjetnicima tek što ih ima, to zaista smo dovoljno, da kažemo, inteligentni. Možemo zapamtimo toliki broj, jer ima ih po petoro, šestoro, ne znam šta savjetuju, toliko, a sve nam je gore. Tako da oni ljudi ne znaju koji vodi državu. Čekajte, imamo i ministre bez portfelja, tako? Koji nemaju funkciju, da kažemo. Pa nemaju. Njima je funkcija možda 10%. Da nešto naprave. Ali generalno, ljudi tamo ne znaju ko vlada, jer im to nije ni važno. I zaista, kad smo u tom razgovoru pričali, ima, kaže, mnogo mogućnosti. I isti ove kompanije dolaze da zaista uzmu najboljega i da kažu, ajde da radiš kod nas, nemoj da ideš tamo. A ne da se promovišu, jer imaju dosta mogućnosti i mogu da rade više poslova. Mi bi bili srećni kad bi mogli da radimo jedan posao, ne mora da bude nešto preterano plaćen, neka bude za normalan život i bit ćemo zaista jedna srećna porodica u Srbiji i svi ćemo moći da se hvalimo i da budemo ponosni što smo ovde. Nemanja, za kraj, da gubimo nadu ili ne? Za kraj, što se tiče tog saveta za koji ste nas pitali mladim ljudima, ono što Omladina Demokratske stranke Srbije uvek savjetuje mladim ljudima, pogotovo u ovim teškim uslovima, jeste da moraju da veruju u sebe, da moraju dobro da razmisle za sledeće izbore, za koga će da glasaju, da svakako uzmu u obzir sva obećanja koja im je aktuelna vlast dala, jer ja verujem kao predsednik Omladine Demokratske stranke Srbije da naša omladina u Srbiji, a i svi drugi građani će dobro znati ovog puta da procene ko im je šta obećao, ko je šta uradio i da će kazniti ovu aktuelnu vlast time što će glasati protiv njih. Vrlo bitno da izađu na izbore. Svakako. Veoma. Veliki broj njih ne želi uopšte. Ko on izađe na izbore daje glas ovima koji su ovako državu načinili i napravili. Hvala vam na gostovanju. Hvala. Vi ste gledali emisiju Srbija realno. Nadam se da ste nešto više čuli o ovoj temi nezaposlenosti, da ćete sigurno razmišljati više o tome i da nećete napustiti Srbiju ako nemate posao. Hvala na pažnji. Prijatno.